Dobar dan, dobri ljudi! Šta se radi, kakvi ste mi? Danas pravimo malo drugačiji dan, Nadi, Bojani. Preskočili smo prepodnevnu plažu, zašto, brate? Da malo budemo pametni. Za vas sam spremio jednu dobru priču danas, tiče se klope. A sad krećemo u ulici da se nađemo sa mojim burazerom Jasminom. Bacimo neki trening kod njega u džimu koji ste već videli u onom klipu sa BS koncerta. A usput i posle toga ćemo malo da pričamo o jednoj jako dobroj stvari, a to je... Ja verujem najbolji savjet za sve koji žele da krenu da se hrane zdravo, ali i da promene tu neku, po meni, najvažniju naviku u vezi ishrane. Idemo sada. Danas kad se priča o zdravoj ishrani ili prelasku na zdravu ishranu, svi vole one fancy izraze, one instant stvari ili neke komplikovane. Znaš ono, keto ishrana ili hrono, ili gledao sam Game Changers, da li je stvarno realno da mi jedemo meso svo ovo vreme, ili šta ja znam, ono, da li će krompiri da me ugoje posle treninga itd. Ali to ti je ono, ko da učiš da igraš košarku i odmah hoćeš naučiš da zakucaš kao Vince Carter, ono, 360 i to, bez da naučiš prvo da driblaš loptu, pa onda da trčiš, pa ovo pono. Tako mislim da je s ovom ishranom sad fora, da treba da se odupremo tom instant fazonu i da budemo ono realni prema svemu što se događa, uz naravno to da pravimo neki održiv plan. Dakle, ne nešto što možemo da radimo samo 30 dana i onda moramo da se vratimo na staro jer ne kapiramo drugu priču, nego i prosto nešto što je ono kao logičan prvi korak. Dakle, košarkaško driblanje lopte ili tako nešto, o tome će u stvari danas biti priča. Kad vam malo pojasnim zašto je to tako, onda će vam i biti jasno koliko je u stvari to realno. Ostanite u ovom videu do kraja. Sad ćemo da se preselimo u džim, malo bacimo trening i onda sledi klopa i priča o tome. Evo nas ljudi, nećemo da časimo časa zato što je brat već vidio plenko sve kako treba. Bum! Ljudi, kogod dolazi da trenira na Volcinju, Nadi, Bojani, bilo gdje, ili samo ima ideju jednom da istrenira, treba da se javi Jasminu, to je sigurno. Brat je... Hvala puno, brat. Šta, stvarno je tako. Brat je znači na Instagramu taram, CrossFit Fitness. Tako da tu možete uglavnom da pratite njegova dostignuća. Za razliku od mene, ne razmeće se fizičkim izgledima, ličnim slikama i to, nego ima tu smisla. Sportski rezultat. Dobro, imam ja i svoje momente. To je u svakom slučaju tako. Neće opet. Brate, evo ti jedna majica. To je jedan. Pa, brate, puno. Ja sam kao, ovaj, da samo to i nosimo. Pa to je to, brate. Ćeš vidjeti kako je živi na moru, mada koliko sam crn u odnosu na njega i ne bi rekao da se živi na moru. To je to. Ste videli Metkon sedmicu, a? Brate, strašno. Ferrari, moj Ferrari. Imamo i Torn Fit vijaču, to mi je dao Poljak, ako ste gledali Home Gym, vlasnik najbolje Home Gym-a u kom smo bili. Sad ćemo da probamo ovu vijaču i vrlo je moguće da će se prodavati na V1 shop. Vrlo realna priča. Ja sam je već kupio. Ti ćeš je dobiti. Da. To je sigurno. Ništa, to je to. Spremamo se. Zgibovi, trasteri, vijače. Ko zna šta još? Laka. Test. Moram da joj dam 9 od 10 zato što je bilo nekih mnogo boljih vijača, ali su mnogo skupe. Ovo je neka normalna cena. Vidi ga ovo, oba, vrate, radi posao. Pogotovo u pravim rukama,
A one koje nisu prave treba da postanu prave. Put in some work. Znoja malo, malo truda i to je to. Tako? To bre, brate, bre, sojka da puca. Šta kaže moj brat, šta je sljedeće? Šta se radi? Nogice. Malo chicken legs. Sprave, a? Chicken wings. Sprave, a? Pa da. Idemo, brate. Ajde da vidimo i ovu stranu, šta kažu sprave. Najbolju ribu na Bojani, riba ili kozice, brate, ili hobotnice. E, riba. Ljudi, ovo mi je pravo otkriće, Vaxi Maize. Inače, Vitargo je original ovoga, ono, švedski proizvod. Kako dobro nadoknadi šećer, kako ti dobro vrati energiju. I pogotovo za ovakve kao ja, koji se ono... One hour later. Koji su ono, mršavi cele godine i teško dobijaju masu, zajebana prča. Kakav je to bio zvuk, a? Kakva je ovo vrhunska klopa, ljudi, i nema stonda, nema nikakvog lošeg onog efekta posle, pogotovo kad jedeš polako, pogotovo kad jedeš ribu. Malo mi je žao što ovakvih mesta ima sve manje, kako ono po Srbiji, uopšte na kopnu, tako i na moru, sve više ono masovna potrošnja, industrializacija i tako dalje, ali dobro što možemo da koristimo dok toga ima, u svakom slučaju. Idemo na plažu da se smestimo i da popričamo malo o važnim stvarima. Evo me, drugari, kao što vidite, plaža, našao sam svoje mesto pod zalaskom sunca. Dakle, laganica totalna. Metoda o kojoj sa vama hteo da pričam danas jeste da treba jesti sporo i to je metoda broj 1 koju ja predlažem svima, kako onima koji treba da smršaju, tako i onima koji uopšte žele zdravo da se hrane i slušaju moje savete. Evo u čemu sve može da vam pomogne ako jedete sporo, lagano i sa razumevanjem. Pre svega, jedete manje. Ima jedna sjajna studija na Rhode Island univerzitetu sa 30 žena kojima su dali pastu da jedu 2 dana za redom, samo što su prvog dana jele pastu što brže mogu, proseku su je pojele za 9 minuta i prosečno su unele 650 kalorija. Dakle, nabile su to u sebe, nisu se dobro osjećale i bile su brže gladne nego drugog dana kada su jele polako sa razumevanjem u proseku 29 minuta i uz to umjesto 650 unele su 570 kalorija. Znači, unele su manje kalorijskog unosa, mogle su da smršaju, uz to su duže bile site i sve je bilo bolje. Fiziološki sitost dolazi tek posle nekih 20-ak minuta, tako da je ovo totalno razumljivo da ako svaki zalogaj sažvaćeš, jedeš polako, jedeš sa razumevanjem, pre će da dođe sitost i ono, nećeš ni biti toliko gladan, a i manje ćeš verovatno pojesti količinski. A i psihološki, kada duže obrađuješ hranu, kad si duže u kontaktu s njom, to ti govori da si duže jeo, jel tako? Zatim manje se naduješ i mnogo ti je bolji osjećaj, mnogo ti je bolji izgled. Znaš, ono naduvenost posle klope, kad ono ideš, jedva možeš da spakuješ negde stomak. To ima totalno smisla i ukoliko hranu prvo počneš sa varenjem u ustima, prvo je dobro sažvaćeš, spojiš je sa enzimima za varenje, onda ona uđe u želudac, već spremna da je kiselina rastopi, to je mnogo bolje nego da uđe u tu kiselinu u komadima i da onda jednostavno imaš taj osjećaj da ti je teško i da ti je ono cigla u stomaku. To uopšte nije bez veze i ono, razmislite o tome, uz to i nećete biti naduveni, mnogo ćete bolje biti, što ja pričam, nećete imati seljački ston. Zatim naučiš i da slušaš sebe, da li si gladan ili si sit, kao što smo rekli, sitost fiziološki dolazi posle 20 minuta, tako da ono, što bolje poznaješ sebe i znaćeš šta ti kad treba i manje ćeš se gojiti i manje ćeš se znojiti i naduvavati i tako dalje, jako je dobro znati slušati sebe i jako je dobro znati kad si gladan ili sit ili uopšte znati dešifrovati poruke koje nam naše telo šalje.
I na kraju možeš i da se rešiš loših navika. Znate i sami koliko imamo loših navika u jedenju, koje radimo nesvesno zato što imamo nekih 15 stvari. Svi su danas u moranju da rade multitasking, ali i multitasking dosta zanimljiva stvar, tako da ono, svi smo mi pomalo navučeni na to, ali opet te neke loše navike koje dolaze sa brzim i nesvesnim jedenjem sigurno mogu da se eliminišu na način da polako jedemo. Kako ćemo da počnemo da jedemo sporije? Evo vam nekoliko mojih saveta, nekih saveta koji su primenjeni sa dosta ljudi i koji su se pokazali kao jako dobri. Pre svega, možeš sebe da nateraš, da sebi daš zadatak, da žvakneš svaki zalogaj 10, 15, 20 puta pre nego što ga progutaš. Mi inače stvorimo instinkt da čim hrana može da prođe kroz grlo, mi je gutamo, ali suštinski, ako žvakneš pod moranje 10, 15, 20 puta, onda će to sigurno biti i sporije jedenje i bolje obrađena hrana, a opet to može da ide i na 25 i na 30 i tako dalje. Druga metoda jeste da posle svakog zalogaja napraviš barem jedan duboki udah i izdah, što znači da odvojiš zalogaje jedan od drugog, a i ujedno to će uneti malo svesti zato što ono, moraš da zastaneš, pa da udahneš, pa da izdahneš, a ne da jedan za drugim preklapaš i da ti onda hrana uđe u dušnik i da se zagrcaš, jel tako? Osim toga, možeš na istu foru, sličnu foru, da radiš tako što ostaviš šestcajk, dakle, isečeš, staviš i onda ostaviš ispred escajk. I onda tek kad pojedeš, možeš da uhvatiš escajk, da isečeš i da napriš sledeći zalogaj. Takođe jedna jako dobra fora. I naravno, sve ovo podrazumeva da treba što češće jesti hranu koju treba žvakati. Dakle, hranina struktura ima mnogo veze sa tim šta će se dešavati posle, iako mi mislimo da je sve jedno, da li smo nešto sažvakali ili smo ga grunuli u blender i samo du. Ti enzimi, na primer, za varenje, mnogo manje će ih biti ukoliko sve popiješ u šejku, a ne žvaćeš hranu. Žvaćite hranu, jedite pravu hranu, jedite hranu koja treba se žvaći. I još jedna onda stvar u vezi sa lošim navikama, kada jedeš, samo jedi. Dakle, nemoj da listaš tablet, gledaš nešto na telefonu, TV ti gori, pričaš s nekim, prolaze svi, hodaš, šetaš, misliš o poslu, probaj da se usredsrediš na hranu i da to vreme koje si odvojio za hranjenje bude samo za to. Jako dobar savet i mislim da nam svima fali malo vremena sa sobom i sa svojim mislima, tako da je ovo dobro i zbog mnogo toga drugog. I naravno, možete da štopujete koliko ste jeli, pogotovo one svoje standardne obroke poput nekog doručka od, ne znam, jaja, salate, ovsenih i tako dalje. To je nešto što se ponavlja i onda jednostavno možete da vidite u kom ste fazonu, da vidite zašto i kako brzo jedete, šta vam smeta i tako dalje. I kada ste usvojili ovu naviku, dakle, ja verujem da ovo može da se usvoji za nekakvih 30-ak dana na jako dobar način, onda je vreme verovatno da razmišljate o nekoj drugoj dobroj navici. Opet ne treba da idemo na one napredne stvari, opet treba samo da razmišljamo šta je to sledeće. Ono što ja ljudima dalje govorim i dajem im kao zadatak koji treba da usvoje za 2 do 4 nedelje, jeste da se uobroče. Naš cirkadni ritam zavisi od tog trenutka kada jedemo u toku dana i onda je super da, na primjer, doručkujemo u 9, ručamo u 2, večeramo u 7 svaki dan. Još se nismo dotakli izbora namirnica, ali smo mnogo toga dobrog uradili za sebe i napravili svoju higijenu i kulturu jedenja. O tome će biti dosta reči od oktobra, novembra, kada zvanično preko V1 krenemo da pravimo planove ishrane ili ti nutrition coaching. To neće biti planovi konkretni, nego baš coaching kako da od ovoga što ste vi sada postanete nešto bolje za sebe i kako da 5% po 5% popravljate svoju ishranu, a ne da dobijete tablicu namirnica i ono da idete na nekih tuđih 100% koji vam nisu održivi. Dakle, to je jedan metod za koji se ja mnogo zalažem i evo vam sam početak kada uhvatite vremena i volje slobodno i samo napred. Toliko od mene, ljudi, u ovom videu. Podelite ovo sa nekim kome može da koristi, a ja mislim da može da koristi svima. Zvrcite to zvonce, ling, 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 ling. A mi se vidimo u nekom od sledećih videa. U međuvremenu pregledajte šta ima na kanalu. Gledao sam skoro, složio sam opako znanje. I još po nešto. Aj, čao!